U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Drago braćo i sestre, danas, 20. decembra po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 2. januara, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja sveštenomučenika Ignatija Bogonosa, episkopa. Njegovim molitvama, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč mitropolita Atanasija Limasolskog, naslov besede, ulazi čovek, izlazi anđeo. U crkvi toga nema. Hoćeš li da znaš šta je crkva i u čemu je njeno čudo? Govori u svojoj besedi Sveti Jovan Zlatoust. Vrlo je jednostavno, osvrni se oko sebe ili iđi u crkvu i vidjet ćeš šta je to. To je takvo mesto gde ulazi vuk, a izlazi jagnje. Ulaziš kao razbojnik, izlaziš kao prepodoban. Ulaziš razjaran, izlaziš krotak. Ulaziš grešan, sav telesan, a izlaziš duhovan čovek. Ulaziš kao čovek, a izlaziš kao anđeo. I ispravlja se. Zašto kažem anđeo? Zar samo kao anđeo? Ulaziš kao čovek, a izlaziš kao Bog po blagodati. Eto što je naša crkva pravoslavnih. I zaista to je neosporna činjenica. Čovek u crkvi, u atmosferi pojanja i molitava, postiže nepomućeno spokojstvo. Jer kao što znate, u pravoslavnoj crkvi postoje velike službe. Ona je pre svega crkva bogosluženja i sav terapeutski kurs kojim ona utiče na čoveka, na ljudske duše. To je kurs lečenja bogosluženjem. Sećam se kako su na Svetu Goru dolazili ljudi da bi boravili u manastirima. Kako su divlje izgledali kad su došli. Njihova lica izražavala su unutarnje stanje, divlju narav, divlji stav. Nakon što bi proveli dan, dva na Svetoj Gori u manastiru, posećujući službe, malo pomalo bi se na njihovim licima pokazala konačno sladost i krotost blagodati Božje. I bez obzira na to što su bili prosto poklonici, Duh Boži svejedno je delovao na njih i postajali bi spokojni i zadobili bi istinski mir i odlazili zadovoljni i srećni svojim domovima. Mnogi su govorili, idemo na Svetu Goru u manastir, pa čak i ako ne budemo imali nikakve naročite koristi, makar ćemo se dobro naspavati, jer se u manastiru tako lepo spava, a nigde drugde, a ovde ni mir ne možemo da nađemo, ništa, niti išta drugo. I ne samo zato što je u manastiru tišina, kod njih je i u svetu bilo tiho, nego zato što je u manastiru vladao duhovni mir. Ovaj kontrast bio je toliki oštar da se mogao golim okom primetiti čak. Mene je zabavljalo to što su neki od njih mislili da svi mi na Svetoj Gori tobože imamo dar prozorljivosti i da je dovoljno samo da pogledamo čoveka pa da ga sasvim prozremo. Ali to su mogli sveti, a ko smo mi? Tako je jednom došla grupa, otprilike 25 ljudi, upitao sam ih. Hoćete li da vam kažem ko je od vas došao prvi put, a ko je već bio ovde? Odgovorili su, da, oče, kaži nam. Pogleda sam njihova lica i zaista po njima se odmah moglo odrediti. Oni koji nisu bili prvi put na Svetoj Gori imali su drugačiji izraz u poređenju sa ostalima. Ja sam rekao, eto ti, ti, ti i ti, a ti si već bio. Ispostavljalo se da sam u pravu, sve sam pogodio. I tako sam stekao slavu prozorljica, smeh. Jako sam bio poput fakira, koji su zapravo šarlatani, ipak sam mogao poblagodati, živeći, boraveći na Svetoj Gori u duhovnom miru, da prepoznam oni koji su iz nemira došli tražeći taj mir. Bogu našem slava i hvala, Babek, amin.